Piše, bre. Videli? Videli? 2,5 minuta, a? Ajde. A da kako sam dosuvao? Imam ja da sam dosuvao ovo. Ajde, bre. Pazi, ljubo. On treba ti namesti taj. Digne noge. A? Ovdje da ti bude. Vidio ove. Ne znam ko su dosuvao. Zajebavam te deca. Zajebavam te deca, ti Bog te pati. Pa te bre, ovo ne može. Ali upali ga prvo. Nemoj ti uvati prsti, nemoj da sviraš. Ode. Te kontroluje. Ima li stvarno da piše to su kurene za dan? Ali tu ima slika, ovo je bre. Slika ima, slika, vidiš slika. Nema slika. Ali te vidiš. Ne. Evo, cirko. Vidiš ko su. A ne. Volimo da je vas izgledo. Prljeve, izgužujeve, pozvom na nečajnicu. Prije ubacivanju, ne savijete na nečajnicu. Ne savijeti. Ispeglaj ga. Ako ti se digne čikerka, ne bali smo ga. Koliko traji taj proces? Koliko traji to je? 2,5 minuta. Još. A ti posle pet ima da se treseš kad se digneš. Ti da ovo to. A da li menja operaciju? Ne, ego, sve si da odradi cijelu. Snimamo napravo. Thank you.
Gotovo. Vožnja je završena u Luna Park. Ajde. Dođi. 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 Dođi